Vladimir Vlada Pištalo, jedan od najznačajnijih savremenih srpskih pisaca, nedavno je boravio u Australiji kao gost crnogorskog društva Njeguš iz Melburna. Nama u Australiji dobro poznat po romanima Milenijum u Beogradu, Venecija i Tesla portret među maskama, za koje je nagrađen nizom prestižnih literarnih priznanja, poput Ninove nagrade, nagrade Biblioteke Srbije i Kočićeve nagrade, pisac se na izuzetno podsećenoj književnoj večeri održanoj 13. aprila ove godine u prostorijama crnogorskog društva Njeguš iz Melburna predstavio i svojim novim romanom Sunce ovog dana. Evo, dižem čašu ovog kvalitetnog širaza, australijskog, i ovom danu, i ovom suncu nad nama, okrepljujuće, međutim, dan se privodi smiraju. Nalazimo se u Australiji, u Viktoriji, u Melbourneu, u jednom od najljupkijih priobalnih predgrađa Mount Eliza, u kući naših domaćina Dilje i Ive Martinovića, ali najvažniji je povod. A povod je susret, odnosno razgovor sa jednim od najznačajnijih srpskih pisaca savremenih, gospodinom Vladom Pištalom. Uzrevi. Vlado, ti si gost Crnogorskog kluba Njegoš, odnosno Crnogorskog kulturnog društva Njegoš, i evo, tu si već 7 dana. Imali smo, ja se nadam, jednu uspešnu književnu večer gde smo predstavili, osim tvojih poznatih romana za koje si dobio niz prestižnih nagrada, poput Ninove nagrade, nagrade Biblioteke Srbije, koje si jednom rekao da ti je najznačajnija, za roman Tesla Portret među maskama, zatim nagrade Petar Kočić za roman Venecija, zatim niz međunarodnih priznanja za roman Milenijum u Beogradu. Ti si se melburnskoj publici predstavio i romanom Sunce ovog dana, Pismo Andriću. Kakvi su tvoji utisci? Pa evo, prvo što se mojih domaćina tiče, a to je Crnogorsko kulturno društvo Njegoš, nisam mogao poželjeti bolje domaćine. A kad čovjek ima dobre domaćine, onda nekako se sve dešava jako lepo. I čovjek tu kad dođe kao stranac, on se nalazi privremeno negde, dok stvari ne počnu da dobijaju imena i padaju na svoje mesto. I vi se tu oslanjate na oči domaćina, pošto sopstvene predstave u početku nemate. I onda polako čovjek shvata, ja sam počeo, jako mi se dopao Melbourne, dopao mi se preko onoga što sam očekivao. Jedan pitom, jedan civilizovan grad, ogroman, naravno jako razvučen, i opet da me ljudi stalno nisu negde vozili, ne bi mogao da vidim sve te delove grada, jer što kaže naš prijatelj jedan, Melbourne je ko Vojvodina. Nisam baš siguran da je ko Vojvodina, ali je veoma veliki. Tako da od ovih bohemskih muzičkih klubova do muzeja, obišao sam onako prilježno par muzeja koji vam govore o istoriji zemlje, nekako vam pomognu, slikari vam pomognu vizuelno da je nekako urade nešto sa vašom percepcijom. To su ljudi koji su razmišljali o ovim predelima i ovome gradu, i onda malo pozajmite njihove oči, i s vremenom sam počeo da se osjećam veoma prijatno ovde, i do sada je to preko očekivanja moj boravak u Melbourneu i u izvesnoj meri upoznavanje grada. Ali hoću to da povežem sa nečim drugim. Ja se nadam, iskreno se nadam da ću napisati jedan putopis o svom boravku u Melbourneu, zato što koliko god bili prijatni susreti sa ljudima i koliko god bili prijatni susreti sa publikom, kao što si pomenuo, ja uvek verujem da nešto treba da ostane. Da ne bi to bio samo nešto prolazno, da bude nešto pisano, na što bi kasnije, eto, kulturni klub Njegoš mogao da se pozove i kaže, evo ovo kad je Pištalo bio ovde, onda je nastao ovaj putopis, koga ne bi bilo da mi nismo organizovali taj dolazak. Mi smo uspeli da te, što kažu, svučemo sa severa i dovedemo ovde među nas antipoda, to znaš što znači. I ovaj naš Šinov autobus, kako nazivamo emigraciju, ima nas iz brda zola. Ali, veruj mi, ti si prvi posle 20 kusur godina, govorimo o jednom posebnom obliku kulture. Naravno, bilo je pevača, bilo je glumaca, bilo je raznoraznih zabavljača, ali pisaca nije bilo. Mislim da je Dimić i da su Vida Ognjenjović bili poslednji, i to je bilo pre 20 godina, koliko se sećam. I to je, pre svega, za nas jako uzbudljivo.
iz razloga baš zato što si ne samo nagrađivani pisac i jedan od najznačajnijih pisaca, nego zato što si ušao u čitanke. A to jako mnogo znači za sve nas, naravno. Pa znate šta, to je bio zaista iznenađenje i za mene. Te čitanke kad se pojavio bili su delovi iz Tesle, bila je mislim Grudva, i to je bilo u dve različite čitanke. Jedna za prvi razred gimnazije, čini mi se, a druga za treći. I onda kad su mi to ljudi rekli, mislim, ne znaš kako da se postaviš prema tome, drago ti je, ali ja obično kažem da moj prijatelj Charlie Simić, koji je emigrant kao mnogi od nas, je govorio da ga je sve u životu iznenadilo. I meni je izgledalo da je to dobar život, to kad te sve iznenadi, mene su te čitanke prijatno iznenadile. Tako da je Tesla zaista prihvaćen, preveden je na jedno 20 jezika do sada. Evo, u stvari ima nešto što možda ti nisam pomenuo dok smo se družili ovih dana. Sad mi je nedavno javio turski izdavač da je Tesla Portret među maskama prodat u 32.000 primjeraka u Turskoj. I bili su preporučivali ljudi za Bajram, kao što je kod nas za Božić, da se ta knjiga kupuje, tako da je bio bestseller u Turskoj i dobio je jednu nagradu za prevod u Turskoj. I sad treba da bude preveden na Malayalam jezik, to je jezik jedan u Južnoj Indiji kojem govore 40 ljudi. Tako da se ta avantura, 40 miliona, izvinite, ljudi, tako da se ta avantura nastavi. Da, odlično. Da se vratimo tvom najnovijem romanu, Sunce ovog dana. U njemu si, to je pre svega za mene jako neobičan roman, žanrovski laverit, ne znam gde da ga stavim. Međutim, slažem se sa tvojim izdavačem, a i književnim kritičarem, bez lažne skromnosti, jedan bitan korak u percepciji srpske književnosti. U njemu si zaista poput kontrapunkta uspeo da spojiš harmonično i jedan filozofski i jedan književni diskurs. Naravno, meni to više izgleda kao apologija, kao jedna vrsta odbrane. Obrane Andrića od njegovih neistomišljenika, kojih je bilo jako mnogo, njegovih kritičara. Zatim, ti u tom romanu razgovaraš i sa njegovim savremenicima. Ali opet, kao što sam rekao, duboko poetično, književno, municiozno. Sunce u naslovu. Šta to predstavlja? Šta je sunce? Pa ja mislim da ima nekoliko nivoa. Jedno je da je Andrić zaista stvarno voleo sunce. I evo, ovo je taj moment, kao što si ti rekao u uvodu, moment plemenite svetlosti. To je moment kad je svetlost najlepša u toku dana. To je uveče pre nego što će se ugasiti. I Andrić je bio, iako je kontinentalac, iako je rođen u Bosni, bio neka vrsta tajnog mediteranca. I najviše je voleo te mesece koje je provodio u Crnoj Gori, naime u Herceg Novom, gde je imao kuću, kao što znamo. I govorio je da u stvari jedino živi u onome Đerdanu od 120 sunčanih dana, što je otprilike od maja do oktobra. I zaista je uživao u suncu kao da je bio neki elejac, kao da je smatrao sunce božanstvom. Takva je bila njegova odanost suncu. I pored toga je govorio da ne može da piše noću. Pisci su jako različiti u tome. Neki pišu isključivo noću, a on je govorio čim sunce zađe da ne vidi ni situacije ni karaktere. I on je zaista bio vezan od sunca. To je jedan nivo. A drugi nivo je što mi na neki način poredimo naše vreme, sunce ovog dana koje mi gledamo, sa suncem iz Andrićevih dana. I on je, znači, poredimo naše vreme sa njegovim vremenom. On je bio antikolonijalist. On je bio čovjek koji je i kao član Mlade Bosne se borio za nacionalnu emancipaciju. Inače, mislim da je čitavog života imao taj emancipatorski impuls. Bio je pisac mladosti, sirotinje, emancipacije. Padale su velike imperije, pa je Austro-Ugarska imperija, pa onda Turska, pa u to vreme i Ruska, pa u izvesnom smislu i Engleska, samo ne odmah tada, to je ukreće dekolonizacije Afrike, dekolonizacije Azije. On je prisustvovao svemu tome i on se identifikovao sa svim time. Ja mislim da mi živimo u vremenu neokolonijalizma. Mislim da to uprostim, mislim da je običan čovjek u vremenu Andrićeve mladosti imao utisak da može da utiče na svoj život više nego ranije. A ja mislim da mnogi ljudi, u najmanju ruku u Srbiji, imaju utisak da mogu manje da utiču na svoj život nego ranije, i to je to vreme neokolonijalizma.
Znači, poređenje Andrićevog toga dekolonizatorskog impulsa i ono čemu mi prisustvujemo danas je jedna političko-poetska, da kažem, dimenzija ove knjige koja je nezavisna od njegove ljubavi prema suncu. Razumem. Kad govorimo o nečemu što često pominješ na svojim književnim večerima koje sam gledao i na internetu i lično, govoriš o tom poštovanju prema strasti koji se mene neobično dopada. To nije samo ono što ti kažeš Boro Stankovićevsko i Andrićevsko, nego i Pištolovo. Reci mi nešto o tome. Pa ja mislim da čovjek ono što nije osjetio ne može ni da objasni. Dakle, to što samo zna neke reči, to su neke geometrijske figure u kojima nema boja, bez strasti nema razumevanja. U stvari, ja kad sam bio mlad čovjek, ja nisam pravio razliku između osjećaja i misli, nego sam koristio neku reč osmisao koju sam ja izmislio, što bi trebalo da bude osjećanje koje je i misao. Jer ako ne osjetiš nekako u kom pravcu stvari idu, pa i onda kasnije racionalizuješ, onda tu nema pravog doživljaja. Osjećaj za život je nužan za to. A Andrić je isto to govorio, on je mislio da se ne može na svestan način pokrenuti kreativna sila. Mislio je da je to i priznavao je kao mnogi od nas da ne zna u stvari kako radi ono što radi i govorio je da sve ono u životu što je stvorio i što je bio, to je uvijek bila iracionalna odluka. A ono što je racionalno dodao, to je bio samo ukras onome što se već desilo. Kaži mi, osim toga osjećanja prema strasti, govoriš i o Andrićevom osjećanju nezadovoljstva samim sobom i okruženjem. Pretpostavljam iz razloga razloga. Pogotovo u okruženju. Da te citiram samo, kažeš ohrabreni smo da naslutimo da se vidljivost jednih stvari odražava po cenu nevidljivosti drugih. Pišeš o Timocija i Mandrićevog, ali i našeg sveta i vremena. Kako ti gledaš na stvari danas? Čime ti nisi zadovoljan? Da li ti posjeduješ to osjećanje nezadovoljstva sobom ili svetom? Pa ne može bez osjećanja nezadovoljstva i svetom i sobom. Ja ne znam kako bi čovjek stvarao. Jer on ima utisak kao da želi da ispravi nešto, da želi nešto da dokaže, da želi, naročito mladi ljudi, ali ja mislim ljudi čitavog života zadrže to ili mislim da treba da zadrže. Andrić je bio nezadovoljan ili društvom jeste na mnogo nivoa, ali je i govorio je jednom da mnoge te tako osobine našeg duha, ta čapkunska podrugljivost i kaže sve to može da bude zanimljivo, ali se bojim da neće izdobriti. I ovo što se desilo 90. godina je, nažalost, mu je dalo za pravo. Ali on je isto tako insistirao, kaže, nemojte tražiti grešku u drugima, nego nastojte da budete što bolji vi sami. I onda bit ćete onda prijatniji mnogo i drugima i sebi. Znači, on se pre svega okretao sebi i nije voleo podrugljivce i nije voleo podsmevača. I govorio je, podsmevači su retko u pravu. I on je uvek druge ljude tretirao sa dubokim razumevanjem, a podsmeh je paradoksalno ostavljao za sebe. Što nije osobina tako velikih pisaca i on je govorio da se ceo život nosio sa jednom budalom, a da drugi ljudi to nisu znali. Što ja mislim, ja ovdje poredim Andrića sa Fellinijem, koji izgledaju kao dvojica veoma drugačijih umetnika, ali i jedan i drugi pre svega najviše cene strast, i jedan i drugi misle da je čovjek pre svega klovn i da jedino cirkus razume ljudskost ljudi. A sve te titule koje ljudi nose, sve te druge stvari, to je drugorazredno. Ali čovjek je pre svega smešan, ne zna kako da živi život. Kad prvo si dečak pa ne znaš kako da budeš dečak, pa taman naučiš da budeš dečak, onda si mladić. Onda treba da naučiš da budeš mladić i onda čovjek osnuje porodicu pa sad ne zna kako to ide. Pa onda treba da postane sredovečan čovjek, pa onda treba tome da se prilagodi, pa onda dođe neka kasnija doba. Ja mislim da smo uvek početnici u ovom životu. I to je ta sudbina čovjeka kao klovna. I to su mislili i Andrić i Fellini. Fellini se tačno sećao kad je prvi put video klovnove u životu. I ušao je u cirkus i kaže, nisam znao da li su duhovi ili životinje. Ali je sigurno mislio da nisu ljudi. A Andrić je isto opisuje kako su ti klovnovi sa nabeljenim licima iza koje su bile ljudske i umne oči i kako su pravili žive kolute i kretali se među publikom i onda kako su ulazili među publiku i on kaže, tada sam video neki svet cirkusa
što je i svet pozorišta i drugih umetnosti, za koji sam odavno slutio da postoji, a sada se to nekako i pokazalo. Znači, i Jandrić i Fellini imaju to ogromno uzbuđenje, uzbuđenje životom i poštovanje prema strastima. Još jedna stvar, i Jandrića i Fellinija najviše zanimaju ljudi na dnu društva. Ne zanimaju ih moćnici, ne zanima ih uspeh, jer oni misle da se svet najbolje vidi sa dna. Gladnim ljudima hrana izgleda najinteresantnija. Ljudima koji su gladni života, svet izgleda najinteresantniji. Ono što Englezi zovu underdog. Apsolutno. I ja mislim da zbog toga taj osjećaj nezadovoljstva je povezan sa ovim osjećajem da se iz te pozicije svet najbolje vidi. Sljedeće pitanje je o škakljivo. Andrićev identitet, njegovo mišljenje o muslimanima, o Srbima, o Hrvatima. Gde je on bežao od te svoje, da kažemo, tuge slovenske? Pa, pre svega, ja sam na neki način nastavio pošteno da odgovorim na to pitanje, mada ono nije moj prevashodni interes. Moj prevashodni interes je njegova poetika i ono kao filozofija. Ali prošao sam kroz čitavo njegovo delo. Znate, ono što bio onaj već previše korišten vic, da šta čitao Drinić, ubriju hodo po njoj. Ja mislim da su mnogi Andrićevi kritičari više hodali po njegovom delu nego ga čitali. Ili bi u najmanju ruku pročitali dva glavna romana, a ostalo bi... Ili bi hvalili da ga ne bi mogli... Da ne bi morali da ga proučavaju. I onda ja sam stvarno pročitao sve što je on ikad napisao, znači i pisma i tako dalje. Ljudi iz Andrićeve zadužbine su uvek bili jako dobri i kooperativni, pa sam čitao i nešto što nije možda ni objavljeno. I onda sam izvadio iz svega toga taj odnos prema raznim našim identitetima. I on pre svega nikad nije bio čovek mržnje, on je govorio ne mrzim nikoga. Kaže ponekad one koji preziru umetnost. To je jedina stvar koju je napisao, a osim toga on je bio svestan da su ljudi rođeni, pre svega on je bio unitarni Jugosloven. On je mislio da svi ljudi koji govore jezikom koji mi sada govorimo manje više pripadaju jednoj kulturi koja se zove drugačijim imenima, što je opet legitimno. Jer ljudi imaju i druge religije i to je, Krleža je negde, govoreći sada o Hrvatima i Srbima, rekao da je to dve polovine balege preko kojih je prešao točak istorije. I Andrić je nešto slično rekao za muslimane, kaže to su ljudi isto koje je istorija razdvojila i svako se borio na svojoj strani najbolje što je mogao i sa potpunom ubeđenošću u ispravno svoje ideje. Znači, Andrić je uvek nastojao da vide ljude onako kao što oni sami sebe razumiju. Ne onako kao što bi neko hteo da održi lekciju kako bi oni trebali sebe da vide, nego onako iznutra. Ono što je možda najvažnije za ovu priču, jako mnogo se govorilo i dalje se govori i to je jedna od onih priča koje kad se ponove 50 puta onda počinju da se podrazumevaju, to je da je Andrić navodno mrzeo muslimane. I to je zaista kleveta. Jer on ima jako mnogo stranica pohvalnih napisanih, ne pohvalnih, nego onako sa stvarnim divljenjem i razumevanjem, napisanih o muslimanima i o kulturi islama. On, na primjer, ima jedan zapis na vest da je Bursa pogorela. Bursa je bila prestonica rana otomanska koju je on posjetio i kaže u novinama sam pročitao tu vest, kaže ona mnogima verovatno nije značila mnogo, mene je za srce ujela, kaže jer se sećam toga predivnog mesta koje je nekako riznica čitave kulture. I ja sam upotrebio možda nekih 5 strana samih pohvala o muslimanima koje nešto nisam čitao ranije u tim kritikama o Andriću, a imao sam još toliko materijala koji nisam uključio. I ono što se dešava sa Andrićem se dešavalo sa drugim našim velikim ljudima. Neko je govorio da je Vuk sramota i pomračitelj srpskog jezika. Basara, na primjer. Neki, dobro, Basara se i šalio, ali ovaj se nije šalio. To je iz onoga vremena u 19. veku. Ruski konzul Jeremija Gagić je govorio da je Njegoš velika nesreća za Crnogorce, jer je on izštečen čitanjem razvratnih knjiga.
i mislio je da je nesreća za sve, pa i za Crnogorce. Onda neko ko je napisao da je Andrić naneo više štete Bosni nego sve vojske koje su tamo prošle, meni liči na ove sudove o Vuku i o Njegošu, i jednako je tačan kao ona dva druga, naime potpuno netačan, jer ljudi kojima je Andrić neprijatelj treba da se čuvaju prijatelj. On je imao to duboko razumevanje i ljubav za svoje komšije. Jer on uvek govorio da u Bosni ono što u te tri ili četiri vere, ono što oni vole je jako daleko. Rim je daleko, Moskva je daleko, Jerusalem je daleko, a ono što mrze je često sa druge strane Avlijskog zida. I on je to zaista pokušavao da ispravi, on je mislio da njegovo emancipatorsko vreme to može da ispravi, i on je čitav život proveo nastojeći da to uradi. Meni se uvek činilo da ljudi koji ga kritikuju nemaju, on je na neki način nadilazio perceptivnu moć sredine. I to je kao kad bi neko uzeo frulicu pa pokušao da odsvira orguljačku temu. Ne može. Frula nema mogućnost da uradi ono što mogu orgulje, a on je imao jedan orguljaški um. Jedan um koji je mogao u više registara, i njegova mogućnost da razume druge i drugačije ljude je bez premca u našoj književnosti ili našim književnostima. Posledno da je to politički motivisano. Zaista nisam vidio pisaka koji za toliko ljubavi prilazi i Srbima, i muslimanima, i Hrvatima, u njegovim delima barem. Da se malo pomerimo dalje i pređemo na Mladu Bosnu. U šta je to Gavrilo pucao? Gavrilo Princip je pucao u kaste. Jer Austro-Ugarsko društvo njegovog vremena, koje je imalo mnogo simpatičnih osobina, naime, ljudi kažu, pa je li mu smetao Egon Schiele ili Gustav Klimt? Nije, verujte. Nego otac Gavrila Principa je bio kmet. Znači, mi smo učili da je kmetstvo ukinuto zadnje u Evropi u Rusiji 1861. Je li tako? I to kao posljednji primjer takvog zaostalog društvenog uređenja. Međutim, otac Gavrila Principa je kmet početkom 20. veka. I to je nešto što se nije rešilo sve do 1919. Nije se uopšte nikad rešilo. A Austrija, kada je preuzimala od Turske Bosnu, jedan od razloga koji su navedeni za to je sređivanje feudalnog, naime, kmetsko-agrarnog pitanja koje nikad nije rešeno. Što je najslabija karika u lancu? Najslabija, jer uvek kaže snaga lanca je u najslabijoj karici. Nije problem bio sa muzičkim nivom u Beču, nego je problem bio u tome što Gavrilo Princip je govorio, ja znam kako je na selu ljudi žive kao životinje. Jer je kmet morao da daje deo žita i voća spahiji i morao je jedan deo godine da radi na njegovim poslovima. Što je potpuno ista situacija kao u 16. veku, u 20. veku. I jedno se zvalo hizmet, drugo se zvalo hak. To su bile te obaveze iz nedirnutog feudalnog sistema, i dok se to nije rešilo, nije se moglo ići dalje uprkos železnicama, uprkos austrijskoj arhitekturi, uprkos razvitku društva koji je u drugim oblastima bio sasvim realan. Ali bi se vratio još na jednu stvar. To kad čitate Krležu, ali i na drugim mestima, svaki milimetar socijalne hijerarhije u Austro-Ugarskom društvu je bio vrlo važan. I neko je rekao da je u Austro-Ugarskoj život počinjao od barona nagore. Pa, znate, otac Gavrila Principa nije živeo u tom svetu. Jer ispod toga je naravno postojalo više građanstvo, pa je postojalo obično građanstvo, pa su postojali bogati seljaci, pa onda na kraju bezemljaši i kmetovi na samom dnu te lestvice. I to me malo podsjeća na onu Kafkinu priču Ulazak u zakon. Kada čovjek sa sela dolazi, to je ista ta ideja ulaska u zamak, u nešto u što se ne može ući, što je zagrađeno, i naiđe na čuvara koji izgleda strašan i dostojanstven, i on kaže, i čak i ako bi te ja pustio, tamo ima još šest kapija i na svakoj od njih je jedan čuvar, svaki strašniji od mene. Jednostavno, nema načina da uđeš tamo. I ajde da pretpostavimo da Princip nije pucao u ovoga Franca Ferdinanda, nego da je hteo da mu podnese jednu vrstu pritužbe na taj položaj svoga oca i ostalih bosanskih seljaka, on bi bio u toj situaciji ulaska u zakon.
jedna audijencija koja ne može da se dogodi jer je sprečena legalnim sistemom i tim nesrećnim pucnjem, zato što je on izazvao mnogo zla za srpski narod, za ostale balkanske narode, za Evropu i tako dalje. Ne sam, on nije uzrok toga, on je bio onaj okidač koji je se desio na buretu Baruta, a to su bila dva odvojena vojna saveza koja su se naoružavala ozbiljno za rat. Naime, ono što ljudi ne pominju, ovo govorim kao istoričar, u zadnjih 10 godina pre Prvog svjetskog rata sve važnije evropske sile su poduplale budžet za vojsku. To je skoro sigurno rat. Da jedna ozbiljna vojna sila sada podigne vojni budžet za 30%, svi ostali bi se uznemirili. To pomalo plaši danas. da. Tako da je to je to što se desilo. Znači, princip je tim pucnjem, da se vratim na tvoje pitanje, izradio neku vrstu audijencije, koja bi inače bila nemoguća. Ajde da odemo na Lakoja Andriću. Ja sam prisustvovao književnoj večeri, u stvari to bio književni dan u okviru prošlogodišnjeg sajma, gde si u društvu sa dobrim ljudima pričao o Andriću na neadekvatnom mestu, no o tom potom. I bilo je pitanje šta bi Andrić rekao za ovo danas što se dešava. I mi smo svi ćutali i mislili šta to možda bude, međutim ti si rekao ništa. Čovjek jednostavno nije govorio, bio je na neki način povučen, stidljiv. Čuo sam da se nekoj gospođi, kada ga je pitala da li ste vi Andrić, da je rekao ja nisam Andrić i tako dalje. Vrlo interesantno. On nije naročito volio da se ispoljava, nije naročito taj čovjek koji je tako vladao konceptima i koji je tako vladao rečima, nije volio da govori. Imao je grdnu muku da se izrazi, naročito spontano. I ja imam jednu priču koju mnogo volim, koja se ne tiče potpuno tvog pitanja, ali ne mogu da izdržim da je ne ispričam. Kad je dobio Nobelovu nagradu, onda je spremio jedan govor, kao što je inače radio diplomata, trebalo je sve da bude predviđeno, i onda ga je poneo u unutrašnjem džepu svog odela, govori, u Londonu se to dešavalo, on je bio gost i bio je u našoj ambasadi. I onda je naš ambasador Vejvoda tada, da upotrebim eufemizam, potrudio se da ga on izgubi. Što znači da mu ga je verovatno ukrao. I onda su se oni vozili kolima na taj prijem, sad je Andrić trebao da govori i on krene da proveri to, nema govora. I u jednom trenutku on pogleda kako mu se lice jako uznemiri. I onda Andrić uradi nešto što je jako karakteristično za njega, on je to rekao za svog junaka Alihodžu, ujednači se kao dobre Terazije. Kaže, gledao sam kako pada jedan vizir na to lice i kako on uspeva da se smiri. I onda održi čuveni govor, spontan, potpuno netipičan. Kaže, pred svim tim ljudima, tu su vjerojatno bili ljudi iz Doma lordova, diplomati i tako, kaže, sećam se kada me kao malog majka vodila u poštu i bile su one kutije, kako bi rekao, gde su bili telefoni koji su bili odvojene, jedno, ja ih se još sećam. Kabine, da. Kabine, kao one od drveta u ono vreme. I kaže, majka, telefonirali su u neki drugi grad i majka je govorila, mi vas čujemo, mi vas sve čujemo. A on je onako držao za haljinu i slušao to, međutim, ovi nju nisu čuli. Ona je ponavljala, mi vas čujemo, mi vas sve čujemo. I Andrić kaže, ne vredi, oni nas nisu čuli. I on kaže, i mi vičemo. I mi vas čujemo, ali vi nas ne čujete, takva je sudbina naše male kulture. I to je stvarno onako briljantno i on je uvek promišljao stvari sa stanovišta te naše kulture i bavio se time. Podsjeti me na tvoje originalno pitanje, malo sam odlutao. Lakoja Andrić. Lakoja Andrić. Andrić je, samo trenutak. Postojala je neka drama koja se zvala Crnjanski ili Lakoja Andriću. I mene je to uvek nerviralo jer je to, taj sam naslov pokazuje da čovjek koji je to napisao ne razume ništa o onome o čemu govori. Jer Andrić je mislio da prvo nema ničega lakog. On u tom smislu nije bio naš čovjek, nije bio improvizator kao što sam rekao. On je onako dobro temeljito radio sve što radi. I on je mislio, to je narodna poslovica, s mukom i tugom se blago teče. Ništa ne dolazi lako. I sve se plaća nečim. Da. Ne sve na isti način, ali različite stvari drugim stvarima. I on je govorio
da gledajući valove kako idu prema obali, kako se razbiju, čini mu se da senka straha prelazi preko njih. Čak i mrtvim stvarima je upisivao to. To je da sve što, to se zvalo ono Weltschmerz, svetski bol, da sve što postoji boluje nekom vrstom bola. I ja se jednom našalim i kažem, u Bosni se bolan koristi kao uzrečica. E, bolan ovo, bolan ono, što verovatno govori da je u kulturi ta, pa ajde da nazovemo duboko saučešće, empatija, ono što je sada malo nije moderno, makar se meni čini. I onda Andrić kaže, nije lako nikome, kaže, nije lako biti ni lopov, kaže, zamisli kriti svoju mladost čitav dan, a uveče ići na nečastan zanat. I onda kaže, treba razumeti i klevetnike, a to je otprilike jedna od najnižih stvari do koji čovjek može da se spusti, jer kaže, očima je nemoguće da ne vide ono čega je duša puna. Znači, klevetnici vide ono za čim imaju duboku potrebu, a ne ono što im daje neko povod. Onda kaže, naravno, da je u zemlji škrtoj i mrkoj, kao što je Bosna, ni valija nije bilo lako biti, a kamoli raja i redovnik. I vi vidite tim vezirima njegovim nije lako. Ni kadijama nije lako, koji su bili sudije u ono vreme. Veziru, izvinite, sultanu Selimu III, koga on isto opisuje, nije lako. Nije lako ni đavolu kod Andrića, jer i đavo radi ono što mora da radi. I u tom, u čitavom svetu, koji u stvari boluje i bori se, ima samo jedan izuzetak, samo jedan čovjek kome je lako, lako je Andrić. Za kraj, vešto si izbjegao odgovor kod našeg posljednjeg intervjua koji smo dali u novinama. Pitao sam šta bi Andrić, obzirom da ga intimno osjećaš i to je tvoj na neki način i uzor i sve ostalo, šta bi Andrić rekao na sunce ovog dana? Ti si odgovorio šta bi Andrić rekao na, pretpostavljam, situaciju sada u svetu. Ne, mislio sam šta bi Andrić po tvojom mišljenju, malo je nezahvalno pitanje, šta bi on po svom mišljenju rekao na tvoj roman? To je stvarno jako teško, znaš. To su me nekad pitali za Teslu, šta bi čovjek rekao, pa ne znam sad. Kad bi čovjek rekao, jako bi mu se dopalo, to bi zvučalo kvalisavo i neozbiljno. On je čovjek koji se nije lako izjašnjavao. Ako bi mu se dopalo, on bi me recimo pozvao na čaj i ne bi rekao ništa. A to što bi me pozvao na čaj bi bila jedna vrsta komentara. Ali ono što se mogu nadati, ja mislim da je došlo jedno vreme da malo drugačije čitamo Andrića. Jer Andrića su nekako profesori usivljavali. Onda njegova pozicija u komunizmu je zaista bila veoma, veoma čudna. Jer je on nasleđen iz prethodnog sistema. Nije se kompromitovao u vreme rata. Pisao je pod bombama, rizikujući sve i rizikujući svoj život. Ja ne mogu da zamislim veću egzistencijalnu nesigurnost nego pisati sa svim beleškama koje si skupljao čitav život godinama u gradu u kome povremeno padaju bombe. 1941. i onda 1944. i znati da sve to može zajedno sa tvojim životom, a ja mislim da je njemu veći problem bilo njegovo delo, zaista, da to izgubi nego i svoj život i da tako iz dana u dan živiš. Ogromnu je imao snagu taj bolešljivi čovjek. A bio je bolešljiv, još on je razmišljao da li će doživjeti sljedeće proleće kad je bio mlad, što govori da jedna vrsta, znate oni Meštrovićevi junaci, onako ogromni, sa velikim glavama, velikim ramenima, velikim mišićima, nije ta stvar u velikim mišićima, nego je u nečemu drugom. To je ona njegova mogućnost da se uravnoteži, mogućnost da izdrži pod napetosti, mogućnost da viđa đavola u obliku Gebelsa i Geringa svake nedelje. Lično. Znači, on je prošao kroz sve to i nije se ukaljao u ratu. Znači, komunisti nisu imali bog zna kakvog razloga da ga kažnjavaju, ali da su ga baš voleli kao zamjenika ministra spoljnih poslova pre, verovatno nisu. I onda je postojala, to je sad moja rekonstrukcija toga, postojala je jedna prećutna tako ideja. Mnoge stvari u društvu se nekako osjećaju, nikad se ne kažu. Ali to ne znači da ne utiču na naš život. Ajde, poštovat ćemo Andrića, ali ga nećemo voleti. I onda su oni nastojali da ga nekako usive i da ga naprave anahronijim nego što je bio.
Jer ako je Andrić anahron, onda, na primer, avangardan može da bude Oskar Davičo ili tako neko. Znači, mi smo oni napredni, a ti si nekakav realist tamo sivi i racionalan. I mislim da je prošlo dovoljno vremena da možemo da čitamo Andrića na jedan drugačiji način. Znači, da vratimo boje u njegovo delo, da vratimo strast u njegovo delo, da vratimo žene i ogromnu preokupaciju ženama i ženskim principom u svakom smislu u njegovo delo, da vratimo dobrotu i saučešće. Kažu, on je bio lukav, ne, on je bio dobar prema mnogim ljudima, jer je umeo, šta znači lukav? To je u stvari potpuno pogrešna odrednica. Znači, i Andrić je mislio da ga nisu dobro pročitali. I u tome je, da kažem, šansa moga romana ili bilo koga savremenog čitanja, jer negde pred smrt su ga pitali. A pazite, on je počeo da objavljuje početkom 20. veka. Ovo ga pitaju neki 70. godina. Znači, ljudi koji su pisali o njemu imali su lepih 50 godina da razmišljaju o raznim aspektima njegovog dela i pitali su ga da li su kritičari razumeli ono što ste vi želeli da kažete. I on je rekao, skromno mislim da nisu. I u tom skromno da mislim da nisu je šansa savremenog drugačijeg čitanja. Ja ne znam da se sećaš našeg razgovora u hotelu Moskva Gora na terasi. Ti si mi rekao, ako ovim romanom ne učinim tebe da se ponovo ponosiš Andrićem, da ja ponovo počnem da ga čitaš, ja nisam dobro obavio posao. Odlično si obavio posao. Mnogo ti hvala. Molim lepo. Sada samo kratko na Teslu. Osvrćemo se na Teslu kao čarobnjaka. To je roman kojim si na neki način uveo Teslu u svet. Ne samo kod nas, nego je ovo vidiš i u Americi. Naravno da sve dobija potpuno novu dimenziju sa Elonom Muskom i Teslom kao kolima. Ja pitaš klinca danas ko je Tesla, šta je Tesla, reći će kola. Međutim, tvoj roman tačno dolazi u pravo vreme i na pravom mjestu, pretpostavljam. Ne kod nas, koje smo svi znamo ili mislimo da znamo, koliko, izvinjam se, koliko u Americi samo. Pa, ono što sam ja stvarno hteo da uradim, uvek su ljudi od Tesle pravili nekako čudo, a čovek stvarno jeste komplikovan. Ali neki način na koji su mu prilazili je ga činio još komplikovanijim. A ja u to ne verujem. Ja ne verujem u tu neodređenost. Ne verujem, najviše je neizrecivog za onoga ko ne zna da se izražava. I ne znam, kad bi ljudi došli, ja sad živim u Americi dugo vremena i jedna od stvari koju radim je malo pišem o tim američkim temama na jedan, ja se nadam, razumljiv način. Da bi došli ljudi iz Amerike i nešto bi disali kao da su teško, kao da su džakove cementa nosili, govorili, Amerika je jedna velika tajna. Od toga nema mnogo koristi. Tako isto o Tesli. Tesla je velika misterija. Tesla jeste misterija, a naša je da pokušamo da je vidimo i da je vidimo iznutra. Ne samo ove njegove fakte. Fakti u književnosti, i to je razlika između biografije i romana, fakti u književnosti ne znače tako mnogo. Jer fakti su prosto kao mrtva tela. Kad Isus dođe i kaže ustani Lazare, Lazar ustane, to je isto telo, ali je razlika ogromna jer je sad život u njemu. Eto, to je ono što svi pisci, što mi svi radimo. Hoću da te pitam lično pitanje. Čitajući tvoje romane od jednog romana u kojeg sam se zaljubio, to je bio Hugo Pratov, heroj Koto Malteze. Do dan danas, tvoje teme su izgnanici, tvoje teme su emigranti. Uključujući Teslu kao emigranta, uključujući tvoj doktorat u Americi, uključujući samog Andrića koji je emigrant u svojoj sopstvenoj zemlji, izgnanik, čovjek koga nisu razumeli, Teslu nisu razumeli, Korta Malteza nisu razumeli. Svi tvoji junaci, čak i tvoj milenijum u Beogradu, donekle se bavi tom temom. Šta je to u izgnanstvu i u emigraciji i u... Šta je to što privlači tebe? Prvo da ti kažem da je tvoje tumačenje tih likova je potpuno originalno. Nisam nikad čuo nekoga da pristupa toj temi sa te strane. Obično bi ljudi rekli da su to neki veliki ljudi. Da, i ne znam, i Korto Malteze, i Tesla, i Andrić, da su to veliki ljudi, a ti si im prišao sa strane ranjivosti, što meni izgleda beskrajno interesantnije. Jer ono što sam ja morao da radim u svim tim romanima je da ih čistim od superlativa. Jer od superlativa nema ništa. I
Pokušat ću da odgovorim sa obe strane ovoga pitanja. I ako su to veliki ljudi, to su ljudi koji su na neki način osvajali svet. Ali oni nisu osvajali svet da bi ga sebi potčinili, oni su osvajali slobodu. A to i svaki izgnanik istovremeno radi, on osvaja slobodu. I neka umetnica je rekla, kaže, zašto uopšte radi ono što radi, pa ona kaže da bi svet više ličio na mene. Jedan svet koji često, znači to kad si mlad čovjek, ja mislim da su 16 godina najgore godine u životu, i sve što niko nije sa tvoje planete. I ti nastojiš da to nekako, da taj svet koji je čudan, koji je besmislen, koji je nekad neprijateljski, da ga nekako prilagodiš sebi i da zadobiješ veću meru slobode. I to je, ja mislim, i ono što pokušavaju moji junaci. Vlado, hvala na razgovoru. Evo, dan se prirodi smiraju. Najbolje da popijemo i da pojedemo nešto pre nego što se razvijemo. Ja mislim da je to veoma dobro. Hvala. Susret sa piscem donosi radovanje onom što je neobično i neobičajno. Podseća na životom davno potisnuta maštanja. A rastanak sa piscem već uverenost da je pero teže od srca, da je bar jedno magnovenje naših života uzbudljivo i dobro proživljeno, ne bi li se živom pričom podelilo sa prijateljima.